Koja je ono njegova, ja sam zaboravio to. Evo lik. Jebate otac te jebao! Smoka je Seva, smoka je Seva! Ne vidim ništa čovječe! E, jeste. Gdje je, nit ga, o, vidi ga do... Jebao li vas on? Ko Navy Seal se izlazi van jebao ga. A znaš šta je najljepše od svega? Meni uopšte nije bila sumnje, ja sam znao da će se ovo desiti, ali eto, hajde, hajmo na drop. Ali znam da će se to desiti, znam! Znači, nikad više drop, jebe mu drop i onaj koga programiraju. Bog mater. Ne, desni, ovdje, desni. Ne, ja sam jebe lakno. Hej, kude ga, to je namiš! Znači, ljudino, Schumacher mi nije rava. Kakav Schumacher? Schumacher je izginu na ovakvoj stazi. Ja sam da uradim. Topkan. Još jedan. Hitan. Sad jebut! Uzeo si reloada. Završaj govno odmah. Hej, skroz balom! Hej, jalahu! Odo se ubit! Odo se ubit! Oj, jalahu, skroz balom! Vidimo strel! Zahvalite kasnije, ajmo ko će prvi popuši da ima koga. Oj, Allahu, skroz babo me lik, nako! Eee, vidi luta, fino. Peti luta, ajmo. A kako čovjek to? Oj, Džamil, oj. Dva put lika nokam i ovaj dođe sa strijelom. Oj. Sad će malo se imi metiti. Ti ostavio sam 2.8x-a ljudi. Došli, ovaj sve... Oj, mama! Pogledaj na stream! Eta ti loot, ajde. Došli u auto i nisam izašao, ovaj već povijek. Viš da su sve trojica izašli, ljudino! 8x, masi draga. Oj, kad je prije nova godina... Motor! Riko, ti ima vama, ali ti mi riješi, jem. Ando. Pogledaj stream! Pogledaj stream! Čekaj, ne mogu! Čekaj mene pokupio, tek si mene pokupio! Ja. Potraću. Ne znam, sam liko 195 gore, odavljaj. Bam, daleko. Otvori vrata, idemo dalje! Mi, Jess. Dva tima se pucaju ovdje. Pazi mi! Ajmo, šta bude. Ovo su bile mjere opreza, da se sačuvam on to. To je memor, ajmo, nemoj. Moraj oni zon, pa i načekaj. Hoćeš na tvoje mater, jel da? Vozi! Jebe mi ti sunce! Ja, jebo na svako. Kad ja rane, moj šut. Ringe, ja. Pošao mi papa. Jebam i vest.
pa... A vi sami sve stivate, znam, ja. Da se prebuši. Meni ja... Dajem vam davet, daj. Nije mu puno trebalo, evo. Malo kao frstova, imam sam jedan. Daj ti meni penove, arane mor. Gledaj sad kako će me roko, gledaj sad, pasite ovo. Najjače, to je lutko! To, braćala moj! To, brate! Jebi me! Beb ti svu familiju, nisi u zoni, šta čekaš kojeg boga ne ideš zauzet poziciju? Te otac jebu. Nemoj mi tako ulazit u sobu, agentski. Frajer u kući leži i zona ide. Svako živ normalan ide u zonu, samo on nešto ga na prozor tako. What? What? Kroz kamen! Šta? Ma ne, desno, desno lik, ne seri. Allahu Ekber. Better luck next time. Znaš šta je fora? Što je on vistu noko kroz koleta. Znači koleta pucu, a vistu noko. Jebem ti vestu 3. E, moram vam pokazati šta sam napravio. Pazi ovo, pazi ovo. Znači napravio sam sebi na jedno dugme. Pasa šta će se desiti. 3, 2, 1. Vodi ti, vidi ovo, vidi ovo. Ovo do sad nije bilo. Gledaj ovo, gledaj vam. Gledaj ovo, gledaj ovdje sad. Gledaj sam. Opa. Opa. A isto tako se vraća na jedno dugme. Opa! Opa! Ha, jel valja? Ha, normalno da valja. Valja i $12 što sam dao za ovo. Nema goriva! Jebote ži... Nema goriva. Ja stišćem V, nema goriva. Nema goriva. NEMA GORIVA, NEMA GORIVA, NEMA. Nema goriva, HIFA, OIL, Nikšić, Petrol, HIFA, Škreba, benzinske pumpe. Nema goriva, Energo, Petrol, INA. Nema. Naftnih derivata, nema. Manji. 1000 lepi stvari. Najjači su men Zeničani, a odmah iza Zeničana to su ovi počaci. Hiljadu lepi stvari. Da devojku spariš, pred ti je trebalo dosta toga. Da kupiš cveće, da izvodiš na večere, danas. Ja ne znam da li je ona bila drogirana ili pijana, normalna bila nije. Nije, ali šta kaže? Danas, ista tada, šta sam ja ostao? Hej, moj, happy. Ke, priješće o moju ruku. Ova ruka je najmanje udarala u traktorsku gumu. Imam džip, hajde do mene. Idem, idem. Jesse Drmex, Hamzanja, evo me Drmex, šta ima? Šovao, ko tebe kohol? Ke, pozdrav, profesore, šima, ha? On je najjači! Kaj, moli? Kako to priže? Šu? Šu? A ša? A ša? Stan, da uzme ovaj džip. Šu? Koji? Evo li je? Praš! Vidi pedera! Vidi pedera! Hvala lijepa! Ej, pičko je jedna! Šta uradi? Hvala lijepa, morate naučiti igrat, ajmo svi naučite igrat. Jebote, lete jeboviše, Amire, još jednom je pa tako pukni glavu ti. Otkinu sakala. Ko te pukao? Ej, vidi kut. Joj, oca, jednog dana, okost. Dajem kafu jednu. Tak ti alava, Želešanu. Ha? Hoćeš? Ne, hvala da te Allah nagradi. Ako istog momenta ušutiš, dobit ćeš kafu. Istog momenta, ako Hanuma, nastaviš, musafa mi. Nećeš dobit. Da mi halali mi. Nema kafu. Nisam imao zle, kak zove kaj namjera. Hajde.
Nije Iron Eye.